Postoje ljudi koji jedu isključivo pire krompir. Jedu ga za doručak, za ručak, za večeru, a neretko i kao užinu. Bilo koja druga hrana odvratna im je i gade se čak i na pomisao da bi mogli pojesti bilo šta što nije pire krompir. Ekstremni pire krompiraši odbijaju čak i krompir da jedu ukoliko naravno nije pire. Ovakva, pomalo jednolična ishrana svakako nije baš najzdravija, ali njima to kao da nije bitno. Zapanjujuće deluje podatak da se takozvani pire krompiraši izuzetno retko razboljevaju, zdravi su kao dren i jedu li jedu. 37-godišnji Novosađanin Ilija Gluvarac već 10 godina je pire krompiraš. Zatičemo ga u restoranu Tamburica kako dovršava porciju pire krompira. Još kao klinac imao sam, sećam se, problema sa stolicom, priča Gluvarac. Kako bih šta pojeo, odmah sam morao da vršim nuždu. Obilazili smo domove zdravlja i bolnice, desetine lekara davalo je svoje mišljenje i prepisivalo gomila lekova, ali ništa. Situacija je postala kritična u adolescentskom dobu. Izađem sa društvom, grickamo čips ili kikiriki, a ja malo pa na WC šolju. Zato su me i prozvali usranko. Devojke su me zaobilazile u velikom luku. Postao sam strašno depresivan. A onda sam sasvim slučajno otkrio da kada jedem pire krompir, ne moram baš odmah u toalet. Počeo sam da eksperimentišem hraneći se samo pire krompirom najpre 2-3 dana, potom nedelju, kasnije mesec dana. Napredak je bio zapanjujući. Moji boravci na WC šolji značajno su se proredili, a posle godinu dana jedenja pire krompira i sasvim unormalili. Sada jedem 3 puta dnevno i vršim nuždu jednom kao sav normalan svet. Srećan sam i nameravam da jedem pire krompir dok sam živ. On mi je promenio život, ulio mi samopouzdanje i vratio veru u budućnost. Oženjen sam, imamo i ćerkicu, nikome više ne zove usranko. Završava svoju ispovest gospodin Gluvarac i poručuje još jednu porciju pire krompira. Nekoliko stotina pire krompiraša u našoj zemlji ispričat će vam isto toliko priča o razlozima koji su ih nagnali da jedu samo pire krompir. Ljude raznih profesija, uzrasta, obrazovanja povezuje iskrena ljubav prema ovom tako jednostavnom, ali njima tako dragocenom jelu. Odnedavno se i redovno sastaju na skupštinama svoga društva. Imaju statut, pravilnik, predsjednika, priređuju priredbe, odlaske na izlete i naravno svečane gozbe. Za sve vas koji želite da saznate nešto više o pire krompiru i pire krompirašima, otvorena je i internet adresa www.pirekrompir.co.ju. Pratili ste najnovije vesti televizije Metropolis, ostanite i dalje uz naš program.